bilo kum umjesto mene, nego ti hoćeš još više da isforsiraš to, hoćeš da budeš kao ona kućeš kao, eto, i sad će napravo, ne može da ispušim cigaru kao žena, nego hoće još 5 minuta da iskoristim, da ona forsira svoju krivu priču, da znaš gdje ustrinuješ. Ja kažem, dobro, druže, ajmo sad realno ovako. Da li misliš da neko koji glavni aktor je Janika, Elite 7? Misliš da mi treba 2 do 5 minuta? Nisi u kadru, Bože, ajmo skupo. Razumiješ? Ali... a mene predstavlja u smislu, može, ovako, može Jones. Da. Ajde, ne, moni. Nećemo više biti isti, bit ćemo okej, ali nećemo biti isti. Zato što ja nisam tebe nikad ponizio, ti ne možeš ostaneš u emisiji i kažeš, Bože, ko isti to kako? Okej, dobar, komentator, ali druže. Šta njega boli kurac, da li sam nije izašla pušim cigaru i pričam s nekim ili ne, što on će da mi kaže da li ću da pričam ili neću. Šta njega kurac boli za moj kadar. Nije moj kadar, sve kolektivno. Ja umarač. Ja se zanio krenuo da plivam, ali sad se da ukine 1. januara. Gde, na moru? Jesu, na mobilu. Dobri, hajmo Bože. Opet moram da ti priđe, ne ljuti se mala. Ajde, ladna majka si je. Kako je dobro, brate. Kupamo malo. Da bih rekao, uff. Samo jedno. Sad sam još više zladan, ne. Samo jedno. Kuma je se kupala kad u bazenu? Samo dvoje. Jedu. Kad sam vidio da se krije u onaj orajski vrt prane prođi dana. I za krešta. Ovoliko to je. A dobro. Jer kad se izvade posle 3 dana će vas zakreći. Let, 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 let. Je hladno? Nije uopšte hladno. Vidio sam juče. Aj, skoči. Vidio sam juče. Porasao mi kopsa je, evo, da vidim ko se je hoće. O, ti trne onako malo? Trnu te van. Trnu mu jajca. Ja tu malo jedu mi hoće. Ovo je top druž. Ovo je zdravo. To je zdravo, postvarno. Posle ovdje da se bačiš prije emisije, ovo možda se svaljaš 3 sata. To mi je... Prvo skačemo večera. Da na smiće možda vidjeti ponosno. Tu viš? Lepoga života.
radi, slušam, to su najjača izjela na svijetu. Iskreno, jesi ponosan na nas dvojicu. Svaka čast, malo dužim. Upali smo se ti sad? Vidio sam. Da ćemo. Prijao, da? Prijaj se, mate, ja ću se onda se baći u brodu. Što? Pretrne je to i to. Nemoj kaći na mokro tijelo pusti. A, ne, no, da neđe. Skirija, nemoj kaći. Smijeli? Tri kurce.